iskoristio bih priliku da čestitam svoju Požegu na pobedi. Iskoristili su te neke šanse koje smo pružili, što zbog umora, što zbog pada koncentracije, a koncentracija je povezana sa tim umorom. Imali smo par situacija na poen 2, gde smo došli, gde nismo realizovali da povedemo, da vidimo kako će utakmica da se odvije, malo adrenalin da proradi, ali dobro, šta da radimo, ludo je vreme, pehovi su veliki, tako, skoro u kola, prvenstveno mi na treningu ne možemo da se sakupimo zbog tih problema, malo smo oko nove godine uspeli i odmah je bolje bilo sad opet ove stvari, ali dobro, naše je da se borimo, da damo sve od sebe i vidjet ćemo. Ja verujem u ove devojke, mlade su sve, tako da nema tu šta, idemo dalje.